To se ljudi vraniš ovdje, danas ćemo snimati reakciju na Paka Plase Macan. Izašli od 2 sata, pa je ovdje šta je to. Normalno tu vidimo Porschea njegovog i šajem se majicu. No, mislim da je neki ured njegove nešto. Opa, Ferrari, svakom je čast. Ovo je nešto novo, Ferrari je bacio u spot. Ovo me lepo. Rešim lako kada priđe macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođe, hoće. Najviš, znači, govori. Se ribe lože kada dođe macanom. To je istina, to je većinom istina da se djevojka lože na skupe stvari i na auto, takva, poput njegovih i to. Da se voze se može kada me vide s macanom, ej. Belingradom sada ide macanom, ej. Rešim lako kada priđe macanom. Znači on govor se tu da riješi ribu kad dođe s macanom. Prevodu s nekom bršenom, što je lako moguće. Ej, znaš da ribe se... Opa, mogu napraviti. Može kad prođe, hoće da se voze se može kada me vide s macanom. Malo preko 20 dina, još ne vozim Portofina. Sa kumacu macan skida od BGA do Portorika. Sa duga su macan kida, pored mene riba fina. Fin je taj minis koji ima pizdim jer se sviđa svima. Gužva u gradu je i to me mnogo smara. Volani mijenjaš sedišta su Alcantara. Menjam brzinu za ransoma obrtaja. Boli glava. Lepe košarac, samo gasaj gdje stigni nas 24-7, vidimo se trašu crno plavi sad, crne felne ma... Crne ferge, znači taj je crne ferge, što vidim. Sad uvek sam bio cih bolji za glasu, lagan Porsche kupio, macom bleja ludilo, hoće da se voze s... Boga, ne, čeli kako je našo respekt. Te može kada me vide s mazanom, a, Belingradom sada ide mazanom, ej. Rešim lako kada priđe macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođe, hoće da se voze se može kada me vide s macanom, ej. Belingradom sada ide macanom, ej. Rešim lako kada priđe macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođe, hoće da se voze se može kada me vide s macanom. Stakla za tam... Normalno se tam gdje stakla, kao što govorim. Dobrše. I bolje mu ovak izgledam tu crni. Na 100% na mak, samo sport, pusma samo i tega. Svako me gleda, svako me cano zna. Grme dva Porschea, grmi i ceo grad. Zvezdano nebo pokazuje panorama. Potpise gumama, po asfaltu šaram. Menjam brzinu, zeran sama obrtaja. Boli glava. Lepe košarac, samo gasaj gdje stigni nas 24-7, vidimo se trasu, crno plavi sad, crne felne mat. Uvijek sam bio cih, bolje za glasu, lagan Porsche kupio. Macan bleja ludilo, hoće da se voze se može kada me vide s macanom. Belingradom sada ide macanom, ej. Rešim lako kada priđe macanom, ej. Ribe se lože kad prođe, hoće da se voze se može kada me vide s macanom, ej. Belingradom sada ide macanom, ej. Rešim lako kada priđe macanom, ej. Znaš da ribe se lože kad prođe, hoće da se voze se može kada me vide s macanom. Ništa ljudi, to je to što se tiče ove reakcije na Paka Plase Macan. Znači on u toj pjesmi govori da je da se cura lože kada vide sa njegovim Porscheom, da se hoće s njim prevozat i da se može kada vide sa Porscheom prevod. Znači ako ćete tekst, shvatit ćete o čem se radi. Ovo što Ferrari baci u spot mi se mnogo sviđa, ali mislim da je to više da je on neki počeo da je on nije uzeo, nego to je to u spot ubačat sam Ferrari. Nije, on hoće, on se gasira i hoće da se na maci, hoće da pokaže još nešto, sam svoje Porsche, nego još nešto. Tako da bi
tako da bi dobilo to. A što se tiče ovih klipova, a što se tiče nedeljivih ponedeljak, da tu umah ne brzeno samo kažem nedeljivih ponedeljak, će izaći jedan veliki kontakt moj na kanal. Većina nije, neće to očekivati, da će biti iznenađenje za sve vas. I slobodno odite na moj kanal i pogledajte sve što sam fino snimio. Sve što sam fino sredio kanal, da svi kanal lijepo izgleda, lijepo da vama bude pregledniji, sve fino može pogledati SK klip, video koji sam snimio također, tako da možete sve pogledati i sve će to fino izgledat i sve to fino izgleda, tako da što se mene tiče, to bi to bilo još jedan od mojih klipova i videa. Neću vas puno dužiti, znači lajkajte ovaj video, subscribeajte se na ovaj kanal, dolazi mnogo toga će se događati u ovom kanalu, koji vam, nadam se nećete biti razočarani. Tako.